Hvala puno, poštovani narodni poslanici, poštovani građani Srbije, samo dve stvari koje želim da vam ukažem na osnovu izlaganja koja ste malo pre imali priliku da čujete. Dakle, neće EKSPO u Srbiji koštati 17 milijardi evra. To je kad neko ne čita dokumenta, kad ne prati šta se dešava. Mi smo pre građane Srbije izašli sa programom Srbija 2027, sa programom koji podrazumeva 323 projekta u celoj Srbiji, infrastruktura, autoputevi, saobraćajnice, brze pruge, škole, bolnice, energetika, poljoprivreda, kultura, sve to je Srbija 2027 i da, imamo dovoljno novca, deo tih projekata je naravno i u ovom rebalansu koji je danas pred vama, dakle hoćemo da nam Srbija potpuno drugačije izgleda 2027. godine, dakle da dočekamo preko 3 miliona ljudi koji će posetiti našu zemlju, ali da iskoristimo ovu istorijsku priliku, da ulažemo što više u infrastrukturu, da otvaramo nove fabrike i da dođemo do tog cilja od 1400 evra prosečne zarade, 650 evra plate, penzije i 650 evra minimalna zarada. Dakle, da ne brkate ljudi, pogledajte, pročitajte, saslušajte šta govorimo, dakle, to su ulaganje u Srbija 2027. Što se samog EKSPA tiče, on neće izaći na više od milijardu, milijardu i 200 miliona evra, pri čemu kada govorim o tim ulaganjima, tu podrazumevam recimo i izgradnju brze pruge od Zemun polja pa do EKSPA, odnosno nacionalnog stadiona, nakon toga ta pruga ide i do Obrenovca. Dakle, sa te strane veliki broj ulaganja u kanalizacionu mrežu, vodovodnu mrežu, u trafostanice, energetski sistem, celo tog dela Beograda kako bismo ga digli u smislu infrastrukture i kvaliteta infrastrukture i onda, ono što se već dešava, otvorili dalje privatnim investitorima da gradi i rade. Tako, dragi prijatelji, podižete i dajete šansu za podizanje dalje BDP-a kroz aktivaciju vaše građevinske industrije. Da vas podsjetim, mi ćemo tamo izgraditi jedan tematski park, izgradit ćemo i 1500 stanova i novi centar za vodene sportove. To će sve ne samo da direktno utiče na nas, rast našeg BDP-a, nego utiče i na zapošljavanje građevinske industrije i na sve ove ciljeve koje smo definisali, a to je da i dalje budemo jedna od najbrže rastućih ekonomija u Evropi. Dakle, EKSPO je najveća, istorijski, naša najveća šansa da se predstavimo svetu 2027. godine i da iskoristimo ceo ovaj period koji je pred nama za dalje unapređenje odnosa i kada je privreda u pitanju i politika i sve ostalo što čini jednu uspešnu zemlju. I još jedna stvar, na kraju razmišljao sam da pomenem, čuli ste da je 52% izdvajanje iz budžeta, citiram, trošak za Rafale i za EKSPO. Samo par cifara, dakle, za vas, uvaženi narodni poslanici, ukupna izdvajanja za Rafale su 48,6 milijarde dinara, ukupne izdvajanje za EKSPO u ovom rebalansu 20,4 milijarde, to je ukupno 69 milijarde dinara. Ukupni prihodi budžeta koji je pred vama su 2173,3 milijarde dinara. Kada uzmete te dve cifre i stavite u proporciju, dolazite da su ulaganja u Rafale i EKSPO 3,1%, a ne 52%. Ali nije važno, neko očigledno te brojke tek tako izbacuje kako bi bio interesantan ili za neki svoj TikTok ili Reel na Instagramu. Ono što je veoma važno za građane Srbije, ulažemo nikada više u kapitalne investicije. U ovom rebalansu budžeta imate 111 milijardi dinara dodatnih upravo u ono što treba da podigne kvalitet života građana Srbije, a zadržavamo i održavamo makroekonomsku stabilnost, što je veoma važno. Hvala puno.